Dan nakon druge kontrolne utakmice na pripremama u Antaliji, futboleri Jagodine imaju dva treninga. Stručni štab je zadovoljan jer forma ide uzlaznom linijom. Prepodnevni trening je realizovan ovde u teretani. Radili smo treninge eksplozivne snage i gornji delo telo. Igrači uspešno savladavaju sve zadatke koje su pred njih postavljeni. Zadovoljan sam njihovim radom i odnosom. Iz dana u dan podižemo formu i nadam se da ćemo spremni dočekati da početak prvenstva. Osim forme koja se, kako rekao smo, podiže iz dana u dan, ponavljamo da je atmosfera u ekipi ono što zaslužuje posebne komplimente. Odigrali smo za sad dve utakmice, obe smo izgubili, ali bitno je da, da mi dobro igramo, da dobro trčimo, da smo se dobro spremili. Malo možda nisu baš uslovi kako treba, tereni su dobri, ali ovaj vetar i kiša malo sad ne može baš da se odigra i da se odradi kako treba, ali mi dobro radimo, dobro se spremamo, narednih utakmica imamo još četiri ili pet. Idemo da odigramo jedne dobre utakmice po polu vreme, 60 minuta, sve zavisi koliko igra, ali toliko rezultati nije bitan koliko je bitno da da mi odigramo što bolje, da se što više istrčimo i što bolje pripremimo i što kaže da dočekamo spremni ono, u fulu prvenstvu, da krenemo da pobeđemo od prvog kola. Podsećamo da je naredna kontrolna utakmica futbolera Jagodine u sredu. Protivnik je Žetisu iz Kazahstana, a početak je u 17 časova po turskom, odnosno 16 časova po srpskom vremenu.